I pošto nam dobri gledalci, dobrodošli u još jedan motovlog. Danas obrađujemo temu zašto mladi odlaze iz Srbije. Zašto sam teo da pokrenem ovu temu? Pa zato što smatram da je tako zapravo na cijelom Balkanu, ali ajde ja ću pomenuti svoju zemlju jer ne živim u drugim zemljama. Ne znam kako je, jebi ga. I najbitnija mi je moja zemlja u tom slučaju, ali mislim da je tako svuda okolo. Ali zašto ljudi odlaze iz ove zemlje? Kao mladi ljudi pričam i zašto je to tako, zašto mora da bude tako, da li mora da bude tako, ja zaista mislim da ne mora, mislim da to može da se reši, da to može da se nekako drugačije, da kažem, spreči. Vi kao mlad čovjek, evo, ja ću staviti sebe u primjer, eto, nebitno, ajde okej, šta god hoćeš da stvoriš, ne možeš bez kredita, to je jedna osnovna matematička formula za bilo šta, od automobila do čega drugog, ne možeš bez kredita, jer sa primanjima koje imaš prosto ne možeš da kupiš stan, ne možeš da, možda maštaš o tome zapravo da kupiš stan, to je definitivno, jer stan je nešto što danas kupiti postalo ekstreman luksus. Pričam o tome i kupiti ga na kredit, gledaj onog šta mu bi. A, telefon drnda, pa da. Pričam i o tome, kupujem na kredit je ekstreman luksus, jer stanovi u Beogradu, ja pričam konkretno za Beograd, su vam ekstremno skupi. Ono što je jeftinije, niko neće da vam da kupite na kredit, nego traže keš. Mnogi ljudi kupuju na keš, ja stvarno ne znam odakle tim ljudima tolike pare. Kažu da 90% ljudi kupuje nekretnine na keš. Ja evo ne znam stvarno odakle, šta, kako, stvarno nemam pojma. Bilo šta da hoćete drugo, ako hoćete da živite, morate radite 2-3 posla. Ja konkretno, bukvalno sam onako, da kažem, na 2 posla, pa ponekad ume da bude to i 3 posla. Da bih nekako mogao neke svoje prohteve, želje da ispunim, prosto moram da radim 2-3 posla jer drugačije ne može. Nekako onako kada hoćete sve normalno, pošteno, naravno pričam o poštenim stvarima, ne pričam o nekim drugim, ne znam i ne interesuje me te druge stvari, ne znam kako drugi rade, šta drugi rade, kako zarađuju, stvarno me ne interesuje. Druga stvar, kada dođemo do tog dela kao hoćeš kupiš stan, banka ti traži 20% učešća da kupiš stan. Od čega ću ja da stvorim 20.000 evra plus 5.000 evra za, ne znam, te neke troškove, poreze i ostala čuda, da bih kupio sebi stan, plus da se kreditim 80.000 eura, pričam o stanu od 50 kvadrata u Beogradu, i to na periferiji, pošto vam je na Ledinama 1990 eura kvadrat, verovali ili ne. Gradski deo je nešto što ono, možete da sanjate, eventualno da vas nešto usere baš onako, pošto drugačije ne možete, jer 3 do 3.500 eura, ja ne znam, evo da kupiš 25 kvadrata, jedino šta, mislim, koja je poenta. Sutra dan, hoćeš da stvoriš porodicu, kao natalitet opada, hoćeš da imaš minimum troje dece, bi trebalo da ima svako da bi natalitet rastao. Znači da kažemo da jedno dete zameni vas, drugo dete zameni vašu lepšu polovinu, a treće je nešto što je plus. Da biste imali troje dece, svako da ima svoju sobu ili eventualno koliko su različitog pola, ajde da kažemo da imate dve sobe samo za njih, jedna za vas, to je tri sobe već. Gde je dnevna soba, gde je ostalo, znači treba vam stan od 70 kvadrata. 65-70 kvadrata neki minimum da biste nešto uradili, ostvarili, da biste mogli da radite po tom pitanju. Prosto neko ima želju da ima i više dece, ne može da ima, šta, neće živjeti u 40 kvadrata sa petoro dece, sutra dan ta deca hoće svoju privatnost, hoće da dovede, ne znam, dečko devojku ili devojka momka, gde će da dovede. Drugo, nema, svako hoće da ima svoj prostor. Samim tim, da kažeš da ti je minimum stan neki od 50 kvadrata, ti ne možeš da ga kupiš i ne možeš jednostavno ništa da uradiš potom toga. Radi se na tom natalitetu, kako možeš da radiš na natalitetu kad nemaš osnovne uslove, nemaš osnovno da kažeš neka primanja, nešto da je normalno, svaki dan cene rastu, sve poskupljuje, gorivo na tržištu padne za 30%, cena kod nas padne za 2 dinara, gorivo poraste za 3 dolara, kod nas skoči za isti tih par dinara. Kad skoči gorivo, sve žive cene porastu, kad pojeftini, ništa ne pojeftini.
konstantno rastu cene, nikada, ono, kad vidite da je pala neka cena, da je neka akcija, znajte da je pala kupovna moć, jer prosto to tako ide i onda vam daju te neke stvari, a to su zapravo realne cene onoga kako bi trebalo da bude, da oni opet imaju maržu veliku i da opet dobro zarađuju na vama, što znači da eto opet vas na neki način, opet nas na neki način, samim tim tovare. I onda vi kao mladi čovjek, ja kažem, ja nisam želao da odem preko, ja sam imao priliku da odem da živim u Americi, da odem 100 puta preko da radim, da napustim ovu zemlju, nisam. Zašto je moj pradeda ratovao u Prvom svjetskom ratu, prešao u Albaniju, drugi umro kad se vratio ovdje, zašto su moji deda ratovali i moj otac ratovali za ovu zemlju, da bih ja tako lako otišao, napustio je i sve, prosto nisam želeo. Uvijek sam bio u nekom fazonu, ma dobro, šta brate, bit će bolje, mislim, svako mi moramo da damo sve od sebe da bi nam bilo bolje. Jer ako ne damo sve od sebe, neće nam biti bolje, naravno, i ako se, i opet kažem, kogod da ti bude na vlasti, ti moraš da radiš na tome da ti bude bolje, neće niko drugi raditi umjesto tebe i sve to stoji. Ali da ti sa tim što radiš da zaista možeš da živiš, to je bilo super, da ti možeš da stvoriš, da ti možda razmišljaš o nekoj budućnosti sa svojom lepšom polovinom ili ne znam ja šta. Ono što sam zapazio, dosta sam Ukrajinaca i Rusa, onako, dosta ih viđam sada kada se naselili posle ovog rata kod nas. I onda zapazim jednu zanimljivu činjenicu, to je da su svi mladi, ali su i mladi roditelji. Kod nas se devojke ne udaju pre 30. To je prosek sad postao. Znači ima, ne kažem da su sve, prosek je postao. Također i muškarci neće da se žene mladi. Onda imate taj neki pogled, pa ti sad ne možeš i da rentiraš stan zato što je stan toliko skup da se rentira da ni to, prosto između 350 i 500 evra su vam stanovi plus troškovi, znači jedno 500 do 800 evra vam treba samo da biste rentirali stan. Ljudi moji, pa to je jedna dobra plata. Od čega ćete da živite, da imate decu, na primjer? Od čega ćete da kupite stvari sutra? Od čega ćete da u kom pravcu možete da razmišljate? Prosto, ono, ja kažem, dvoje, na primjer, da radi ili da radite dva posla preko, moćete sebi da stvorite nešto. U to sam uveren. To nešto se zove normalan život. Ja ne kažem da može čovjek da se obogati time što će da radi jedan posao u Nemačkoj, ne znam ja šta, nego će da radi normalno i da zarađuje tako da može da priušti sebi i svoje porodici normalan život, ili eventualno otac i majka rade, prosto kažu tamo ljudi rade po ceo dan, pa radite sad i ovdje po ceo dan i opet ne možete ništa. Mislim da kada bi se ta politika promijenila u smislu prema mladima i sve to, vi treba da zadržite mlade ljude, treba da gledate da ljudi koji su se iškolovali ovdje ostanu ovdje, da neko ko je to završi sutradan fakultet, dobije posao, dobije platu, bude dobro plaćen, na sve to ima priliku da ne znam, nebitno da mu država subvencioniše stan, a onda da potpiše ugovor da će da 20-30 godina radi ovdje, da zaista ostane, da će da izrode ne znam koliko dece. To je priča koja možda može da uspe. Prosto, mislim da nam to fali i generalno kao beli narodi suočavamo se svi sa time, samo što se u nekim državama to stimuliše, ovdje su krediti sve gori, vi idete dignete kredit za stan na 80.000 evra, vraćate 170.000 evra, pa ja ne znam, ono, kupili ste dva stana zapravo, to je stvarno ono, legalno zelenašenje i prosto mislim da zato odlaze mladi iz zemlje i zato će to da se nastavi trend toga, jer ne znam kako je to moguće, ali ovo su neki moji predlozi, mislim da je najveći problem to što mladi odlaze i vi kad uđete negdje u prevoz više ima penzionera nego što ima mladih. Najžalije mi je kad vidim penzionere strane da dođu u zemlju i kao on je došao, ima kao neki izlet negdje, on putuje negdje, a ovaj naš mučenik nema šta da jede, brate. Jedva preživljava, krpi iz kraja sa krajem. Ne znam, šta vi mislite o tome, to mene zanima, kako bismo mogli da poboljšamo tu neku stvar, kakve su vaše ideje da se zadrže mladi, mene to zanima. Eto, to je bilo to za ovaj video, ja sam iznao svoje mišljenje, ako vam se video klip, lajkujte ga, subscribeajte na moj kanal, mi se vidimo u sljedećem klipu, ovo nije vezano za motore. To je bilo to, stay strong. My whole life, I'm
life is rough and I ain't with that funny stuff. I use it all as motivation, but it's hard to have the patience. Watching time fly by might be the hardest thing I have to do in life. Frustrated that I ain't where I want.